Izuzetno sigurnom igrom fudbalera i ekonomca ostvarili su pobedu 5:1 nad ekipom Vranja u utakmici 11. kola prve Fudbal lige Srbije. Jedno od najtežih gostovanja u sezoni, kragujevački tim je obeležio agresivnom igrom tokom svih 40 minuta, a takvo izdanje golom je najavio Mladen Kostić već u 3. minutu. Na odmor se otišlo sa vođstvom ekonomca od 2:0, pošto je domaćeg golmana Ristića u 14. minutu savladao i Slobodan Rajčević. Znatno bolje od svog rivala kragujevčani su bili i u nastavku susreta. Prednost iz prvog dela uvećana je pogocima Daniela De Souze, koji se u strelce upisao najpre u 27. a potom i 2 minuta kasnije. Tek nešto kasnije drugi put je mrežu Vranja zatresao i Kocić, da bi počasni pogodak za domaće postigao Daniel Stošić za konačnih Vranje ekonomac 1:5. Aktualni šampion Srbije će i sutra na parket, i to hali Jezero, gde će se u zaostaloj utakmici 7. kola sastati sa Konjarnikom, a taj meč počeće u 20 časova. Posle toga za sve klubove sledi pauza u prvenstvu, koja će prema nezvaničnim informacijama potrajati do sredine februara. Šestorica igrača kragujevačkog kluba će braniti boje reprezentacije Srbije na kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Sloveniji tokom ovog meseca, dok će se krajem januara i u prvoj polovini februara održati evropsko prvenstvo u Hrvatskoj.